이제 뭐 수비라이 브라테 Bravo, per Nicola!
ta Amerika. To je ta Amerika i to su ti Amerikanci, veseljaci. Ne obeni tebe, ajde. Amerikanci, da ja i ti. Evo i sad policija, svima i policija malo. Ali ova je sramota u Ameriji. Ova je sramota u Ameriji. Nikad nismo gledali. Ovo su ti jako bre ovde. Ovo je sramota u Ameriku. Ne, nije pa ništa. Ovo nije sramota.